ljudi, evo nas ponovo, ja sam Superhero i danas snimamo Dungeon Blitz. Kao što i možete da vidite, umreću. Ja ne mogu da umrem. Ja nikad nisam u životu umrem. Ali sada ću da umrem. Neću. I ako se pitate zašto nisam snimao od početka, znate zašto? Zato što da vas ne bi smarao. Eto. Evo ga kraj. Valite Bože. Valite Bože. Trš. Da sam znao. Uje, šta mu ono bilo? Moram ja... Joj, kad pre ga ubi. Idem ja ovamo, Ćao. Goodbye. Lep provo tamo. Lep provo. What the fuck? Ćao. Pa vi ste isti! Sad će mi dođe onaj. Jest. Sranje! Moram dozvati prijatelja. Dođite, molim vas. Samo da ne dođe onaj debeli, veliki. Samo da ne dođe on i sve će bude dobro. Sve! Sam jadan umre. Debeli, ranja na tebe! Da umreš. Na njega, mali moj. Ali on može da prođe mene. Ne! Eto te! Da li je moguće? Da li je moguće? Šta se ovo dešava? Stalno! Ja ovo neću preći nikada. Neću nikad preći. Debeli! Dođe vam, debeli! Da ti dam bonu, a možda ćeš i ti meni dati bonu. Ej, nije fair! Samo ja mogu da koristim moći, a ti ne. Da, cepaj ga. Jej! Umreo je! Yeah! Umri, yeah! Pobeda je moja, puko je ko praja. Moram ubiti i ovog. I ovog ću ubiti. Wow! Moram bežiti, ne mogu. To... Ne mogu. Pišite u komentarima. Pišite dole u komentarima da li hoćete da snimam još ovu igricu ili nećete. Pišite u komentare. Da li hoćete da snimam ovo još ili nećete. Čekaj, da li mi se moj ljubimac upgrade-o? Moram ići do homa.
Da, mora biti do huma. Ej, ti tamo, dođe vamo. Sad grejt. Jesi! Dobre. Sad, izvini moj mali. Izvini moj mali. Izvini. Koristiti tebe. Sad ću ovako. Ovako. Tako. Šta se radi? Aj malo da pimpamo. Znači da što mi je gol. To ne valja. Ha. Pimpujemo. Dobro, dosta pimpovanja. 10 attack damage. Ja. Sad, opet moram ići ovdje i ovdje. Stavit ću ovdje ovako. Tu i ovdje. I ovo ću staviti tu. Ne mogu. Ajde sad da ubijemo jednog. Čekaj. Moram namjestiti frizuru. Lako. Save. I daj da ubijemo jednog. Daj da prizovemo mog ljubimca da bude brže. Ne. Pum. Ja, i da koristi moć. Sad će me Linda brezati. Vidite koliki mu je život. Vidite? To tu malo. Pa... Meteorska kiša. Meteorska kiša. Čekaj. Meteorska kiša. Meteorska kiša. Meteorska kiša. Meteorska kiša. Meteorska kiša opet. Meteorska kiša. Samo da ubijemo ovog i da završimo klip. Ajmo opet. Samo da skupimo manu. Meteorska kiša, meteorska kiša. I ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!